Veliki pozdrav, dragi gledalci. Kao što vidite, danas se nalazimo u jako prijatnom društvu. Moja gošća je Danijela Pantić-Conić i nas dve ćemo sada malo gledati najlegendarnije snimke iz slagalice i zajedno ih prokomentarisati. Pa da počnemo. Znači, prvo imamo ovu ženu koja se malo zabrojala. Ali evo, hajde, mislim da ovo sada najveća legenda kviza slagalica, to je svakako naš Slavoljub Petrović, pa ajde malo da vidimo. Hvala. Slavoljube? Ništa. On je baš bio protiv Vladimira Krnača, koji je zaista. Izvolite da. Slavoljube? Stop. Možda u ovim momentima došli nekada. Ko je naslikao grupu portret Noćna straža? Pa možda jeste u drugoj epizodi ili pre kraja, ali ovako na početku je prvo bilo oprosno. Kako se prezivao grof Ljubavnika Nikolića iz Romana Ana Karenina Vladimir? Moj je prijatelj, kako? Tako je, grof Vronski. Kako sad dobro čitati na kraju? Koji svira Ravi Šankar? On se nijedno nije okrenio. Šta će biti s kućom? Replika je iz kog domaćeg filma? Recite nam, Vladimire. Maratonci, tuče se kuće. Tako je. Ej, moj je Vronski. Na figuru može da započne Vladimir? Skakač. Tako je, skakakač ili kon. Koliko glava je imao čuvar na ulazu u podzemni svet ili had? Četiri. Glava. Da. Dalje? Slavoj. Dalje. Ovo ste naravno. I jedan, osam. Dalje? Ja! Aj, niste me da! Četiri. Kurva. Tako je, kolona B, borba, borba. Evo sad gledam, kako je ovdje bio. Dakle, Petrović je gledam. Ja se pitam, ko nam tu kvari snimak? Mislim, ko upada? Hvala za cvet. Sve, fino, drago mi je. Bolji, porodic u ima. Da, a vi Slavoljubo? Sredit ću Petrović svoj djel, kad kasno. Da. Vidim da imate novu frizuru, dok vas nisam videla. Pa ćemo ponovno u kviz, mozaik. Pa može, nije bitno, ja sam, što se kaže, dobre duše, preospeto, može. I tako dalje. Sad sam bio pre neki dan u portalu, ovaj, Balkan Info. Pa i vi ste popularni, svuda vas zovu. Danijela i Olivera napravili su da budem popularni. A možda je Slavoljub, možda da. Nisu Danijela i Olivera. Ali joj inspirisali su. Inspirisali ste, osobe su inspirisale, dale ti je volju da se dokazuje, da, i tako dalje, jer ovi su kao divizija u firmi, sve najnegativnije, i tako dalje, Da. Evo, zato su mi tu da vratim osmeh. Danijela, priznaj da ovo nisi očekivala, ja? Ne, ja se pitam sad kako je sada, mi snimamo kao... Da, jesno. Istorijski snimak, da, posle koliko godina? Posle koliko godina? E to, da. 25. decembar 2010. Da. Dobro, nije baš 15. Da, ali decenije. Decenije, da. Da, da, da.